Pre svega dobar dan i vama i svim gledalcima televizije Pirot, svim našim radnicima naročito želim dobar dan. Napokon se vidi svetlo na kraju tunela, posle jednog veoma kriznog perioda i meseca koji je bio veoma neizvestan za sudbinu kako će situacija sa virusom pre svega da krene dalje. Evo vidimo da situacija i u državi i u svetu počinje da ide na bolje, pa tako smo i mi u konsultaciji sa vladom Republike Srbije, nadležnim institucijama, pokrenuli priču da započnemo proizvodnju. Mi smo iskoristili ovaj period da uradimo neophodne remonte na mašinama i tako da imamo grupe koje rade i u energetici i u postrojenjima na remontima, a ono što je neophodno je da par dana pre 4. maja krene sa pripremom sirovina za proizvodnju, tako da ćemo mi u praktično manji broj ljudi krenuti da radi i pre 1. maja, pre praznika, da ne bi ljudi uznemiravali za praznike. Tehnologija je takva da nam dopušta taj luksus da krenemo 5 dana pre 4. maja praktično sa nekim pripremama za proizvodnju koja će konkretno da krene 4. maja. Ono što je veoma važno napomenuti, a ono što jesu preporuke stručnjaka da će i kada jednog trenutka bude ukinuto vanredno stanje u Srbiji, da ćemo morati te mere predostrožnosti i tada da primenjujemo, a sada su one neophodne. Pretpostavljam da u radu u jednoj velikoj fabrici, u jednom velikom sistemu zahteva posebne mere predostrožnosti, da radnici budu, da kažemo, adekvatno zaštićeni na svojim radnim mestima, da se poštuje ta socijalna distanca, ta fizička distanca, kako ćete to organizovati? Pa mi smo i pre ovoga samom pojavom virusa krenuli da preduzimamo neke mere, s tim da mislim da smo i svi zajedno postali svesni opasnosti koja nas okružuje, tako da ćemo i dalje da radimo i na svesti radnika koliko su opasni neki praktično nepromišljeni potezi sada već da izbegavamo te fizičke kontakte i što se tiče same fabrike i menadžmenta, mi ćemo raditi dezinfekciju bukvalno svih prostorija, preduzet ćemo određene protokole, mere, sve ono što se preporučuje od strane vlade i nadležnih institucija, ići ćemo i korak dalje u tome. Mislim da već sada imamo sastanke vezano za konkretne protokole, vezano za ta neka naša postupanja i za sprečavanje COVID-a. Mislim da bez obzira šta da preduzmemo i do pojedinaca je kako će se ponašati i u svom domu i u nekim odnosima sa najbližim praktično ljudima, ali mi opet moj utisak je da svi polako postajemo svesni toga da ćemo duži period morati da živimo sa ovim virusom i da izbegavamo te nepoželjne situacije. Ono što je takođe važno napomenuti je hoće li radnici koji su bili angažovani preko agencije, to je bila tema našeg poslednjeg razgovora, ponovo biti angažovani. Vi ste tada i dali pojašnjenje upravo našem kolegi u jednom uključenju. Hoće li oni ponovo biti angažovani? Pretpostavljam da krećete punim kapacitetom, da imate već ugovorene poslove koje je značajno završiti. Tako je, kao što sam i onda rekao, to su radnici koji su nama neophodni u proizvodnji i oni će biti pozvani pre ovih administrativnih radnika koji su u stalnom radnom odnosu kod nas. To je ono što sam tvrdio i dalje tvrdim. Dok god imamo pun kapacitet proizvodnje, a u maju ćemo ga imati, ja očekujem da dalje dogovaramo u toku maja poslove i za ubuduće, oni će biti angažovani od strane nas do dalje. Očekujem da praktično do se maja i već je izvesno i jun i jul imamo potpuno popunjen što se tiče proizvodnje, samo eto, ne možemo naravno ponoviti rezultat koji smo imali prošle godine kada smo cijele godine radili punim kapacitetom, već u aprilu smo stali potpuno sa radom, očekujemo i na neki način i pomoć države da prevaziđemo ovaj problem kao što je pomogla i malim i srednjim preduzećima da pomogne i nama, ako ne, ja sam uveren i pored svega da ćemo nastaviti da radimo i da zabeležimo nešto loši rezultat nego prošle godine, ali svakako ćemo biti likvidni i
ići u korak sa zahtjevima tržišta.